Da, evo nas u njihovom tradicionalnom restoranu, gde večeramo svako veče. Zašto? Evo, sad ću vam se reći. Zato što je izbor hrane veliki. Gore su salate, različite salate. Ovde su kuvana jela. Kuvana jela, pečene banane, spanač. Ovo je neko njihovo tradicionalno jelo, rižota, nešto. Ovo su verovatno različite vrste riba i ostalo. Predivno. Hrana inače se ovde kupuje na 100 grama. Znači, 100 grama hrane je negde oko 2 eura. Koliko grama, toliko platiš. Znači, možeš da staviš bilo šta.